Zdravo i dobrodošli u moj novi video. Nadam se da ste dobro i da imate predivan dan. Ovim putem želim da vam poželim da vam ovo proleće bude najljepše i najbolje do sada. Koliko sam mogla da vidim na internetu, proleće je stiglo danas 20. marta u 4 časa i 6 minuta. Ja nekako volim svagodišnja doba, ajde da kažem proleće možda i najviše, jer me nekako ono asocira na neki novi početak i nekako sve lepo cveta i sve nekako divno. Osjeti se neki predivan miris cvetanja raznih drveća, cveća, sve je nekako prelepo. I tom prilikom odlučila sam da danas napravimo jednu laganu, osvežavajuću tortu sa jagodama. Ja stvarno ne znam nikoga da ne voli jagode, ali verovatno da postoje ljudi koji ne vole, tako da vi slobodno umjesto jagoda možete staviti ili maline, ili višnje, ili neko voće po izboru. Osim što je lagana za jelo, ona je vrlo laka i za pripremu. Jeste da pečemo dvije kore, ali krem se ne kuva, brzo se sprema, potrebno je samo da spremimo džem od jagoda, ispečemo te dvije kore i umutimo taj krem od mascarpone sira. Ono što je super jeste da je ova tortica bez glutena i bez bijelog šećera, a umjesto šećera koristit ćemo jaurov sirup. Meni se nekako dopada, da kažem, taj ritual dočekivanja godišnjeg doba, pogotovo nekako proleća, da li ću napraviti neku sitnu našu dekoraciju po kući, ili ću napraviti neku tortu, ili otići negde prosto u prirodu. Baš je nekako danas prelepo vrijeme, sunce sija, baš je onako, ne znam, baš je proleće stiglo nekako na najbolji mogući način. Ne bih ja više da dužim, nego hajde mi da se bacimo na pripremu. Ono što ja volim prvo da uradim jeste da uključim rernu i uključila sam je na 160 stepeni. Uvijek tako nešto se mi pripremim, na primjer pripremila sam kavu koju sam onako obložila sa papirom za pečenje, ne boj papir za pečenje iz Dema. Ja vidim ovdje da su oni pekli hleb i keksiće i da njima se ništa nije zalepilo, ali prosto što god pekla na ovom papiru, apsolutno se sve zalepi i svaki put pogrešim, ne znam kako kupim njega, ja ne znam. Tako da sam morala da ga namažem skroz sa puterom, inače da znate, ako slučajno se i vi zezete i kupite ovaj papir za pečenje, samo premažete sve sa, baš onako dobro premažete ovaj papir sa puterom i neće mu se apsolutno ništa zalepiti. Ja sam ovdje izvadila sada sastojke koji će mi biti neophodni za pripremu biskvita. Ja ću koristiti brašno od Oraha, ovo sam pronašla u Metrovu, mislim da mu je cena bila negdje, ja da kažemo, mislim među 250 dinara i 300, nisam sigurna, ja sam ovo baš davno kupila, onda sam pronašla i rekao super, ajde ovdje iskoristim, 10 grama se dobije, što mislim da nije nešto mnogo skupo. U pitanju je 100% delimično obezmašćen orah u prahu. Tako da je to super i ono što je super jeste da naravno sadrži visok sadržaj proteina, pa eto, ako vodite računa o tome da znate. I ja ću koristiti brašno od prosa koje sam, grozno sam ga otvorila, nisam mogla da nađem mače za juče, nešto na brzinu sam pravila. Evo veze, tu su jaja, treba će mi prašak za pecivo i ja ću koristiti maslinovo ulje. Ja šta znam, kada ga koristim ovako u ovim kolačima, pre se bojala da će se osjećati, ali verujte mi, ne osjeti se uopšte, bar meni, ja volim da ga koristim, ali jako, eto, pašite se da će vam se možda osjetiti, ali verujte mi, neće, ni malo, možda će malo da promeni boju, možete onda koristiti suncokretovo, nerafinisano ulje. I eto, to je to, ja ću sada prvo da odvojim žumanca od belenaca. Za koru mi treba 3 žumanca, tako da sa ova dva ne znam što ću da uradim, a to je za ovu prvu smešu treba će mi 3 žumanca, a 5 belenaca idu. Tako da sad malo je to glupo što ću morati da bacim 2 žumanca, ali stvarno ne znam šta bih mogla da napravim. Naprimjer, ako pravite nešto drugo pa možete da ubacite. Eto, ne volim to, baš ne volim kolače u kojima je to. Prosto ne znam šta da radim sa njima. Vi ako imate neku ideju, naravno pišite šta mogu da uradim sa preostala 2 žumanca. Odo sada to da uradim.
U žumance sam dodala maslinovo ulje i javorov sirup i sve će to sjediniti lepo sa žicom. Potom ću tu dodati prosejano brašno, kao što vidite koristim proseno i od oraha, ali vi možete i neko drugo pirinčano ovseno, neko bez lučena. Belance sam umutila sa mikserom, ono što je bitno kada mutite belance jeste da vam činija mora da vam bude čista, znači ne sme da bude ni kapljica vode jer vam neće se lepo umutiti. Tu sam dodala 2 kašičice brezinog šećera ili vi možete naravno dodati i 2 kašičice javorovog sirupa i umutiti ovako dobro. Sada ću da sjedinim ova ućna belanca i ovo smešu sa brašnom i belancima, onako polako sa ovom. S ovom silikonskom špatulom, ovdje jedini ovdje problem koji ja imam je sad što ja nemam 2 kalupa. To je jedino problem, tako da će samo polovinu ću staviti prvo da se peče, to je ta jedna kora, jedno ću morati da sačekam da se ta ispeče pa onda da stavim, a trebalo bi odmah obe kore da se stave, međutim, verujem da redko ko ima 2 ista kalupa kod kuće, pa da nema veze. Naravno, najbolje za foru bi bilo da odmah ide da se peče, a ne tu da stoji, nema veze. Sada ćemo da napravimo džem od jagoda. Ja koristim ove bio iz Lidla. Treba će mi 600 grama. Tako da ovdje ide dosta jagoda, plus kupila sam i sveže, čisto da imam za dekoraciju. Tako da znate, za ovu tortu obezbijedite jedno, da kažem, 800 grama jagoda. Ove nisu nešto mnogo skupe, oko 20 dinara su. Ono što ću ja sad uradim je da ću da ih odmrznem, jer prosto ne želim u tom džemu da bude previše vode, tako da ću sada samo kroz topli maz vode onako da ih odmrznem, zato mi treba 2 minuta. Ja mogu, samo da ću neku veću celiku. Ako koristite sveže, onda naravno ovo ne morate da radite. Možete da ih onako isiskati, ja sada neću to raditi, već ću samo da ih onako izgnječim. Pošto su svakako zamrznute, dosta su mekanije, a one sveže možete da samo onako nasiskate. Prva kora je gotova, naravno malo je tamnija jer sam ja koristila ono brašno od oraha, ali ako želite da vam bude onako lijepo i bijelo možete koristiti ovseno brašno, pirinčano brašno i proseno brašno da vam bude onako lijepo, a ako ne pazite na gluten naravno možete i obično bijelo pšenično brašno. Ove jagode pustile dosta soka, ja ću malo samo od njih da odvadim.
prilike ovako jednu, dve kašike. I da napravim sebi limunadu, tako da je to da znate. Ja inače obožavam tu limunadu sa jagodom i već sam je pravila, tako da ću dodati malo limunadu. I malo mene, čisto da zaslavim. U jagode dodajem čija semenke, sok od limuna i javorov sirup i to ću kuvati još otprilike oko minut. Sada pravim krem, stavljam prvo mascarpone, sir i javorov sirup i to ću mutiti oko pola minuta. Zatim tu dodajem pola slatke pavlake koja je dobro raslađena i umutit ću to. Zatim dodajem ostatak i ovdje treba paziti da ne preumutite. Evo ovako treba da izgleda taj krem i sada krećem na ređenje ove tortice. Prvo stavljam koru, zatim možda manje od polovine ovog krema. Zatim tu dodajem džem od jagoda. Point ove torti jeste da tako fil i ovaj džem onako cure sa strana. Vidite kako stavljam ovaj krem prosto da bi se lepše zalepila kora. Zatim onda ide ta kora, zatim preostali krem. Džem od jagoda, meni je malo ostalo džema, ali njega prosto možete iskoristiti za nešto drugo ili dodati ekstra ako želite još za nekoga ko voli mnogo jagoda. Odmah naravno isekla jer ne mogu više da čekam, ali naravno sigurno bi bila lepša čisto da se malo još natope ove kore, pa da bude onako lepše i sočnije. Znam da djeluje kao da ima mnogo kora, međutim ove kore su tako lepe i sočne. Možda ovako za izgled bi bilo bolje da se stavi to neko brašno koje neće obojiti. Ali kore su onako lepe, sočne, preukusne. Baš mi je onako lagano osvežavajuće, a pritom mogu da kažem da je i zdravije. I to je bilo to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da ćete vi isprobati ovu torticu. Nešto baš nisam zadovoljna sada sa izgledom. Voljela bih da sam se možda malo još potrudila. Htjela sam da kupim i ono cveće jestivo, međutim nisam ga našla. Ako znate gdje ima da se kupi, znam da ga nekad ima u metrou, ali skoro da, evo, posljednjih puta, par puta uvijek ga tražim i skoro nikada ga ne nađem. Nadam se da će ga ponovo imati u ponudi. Želim vam da imate predivan ostatak dana. Naravno, u opisu videa ostavljam vam detaljnu pripremu i sve potrebne sastojke za ovu predivnu torticu. Vidimo se uskoro u nekom narednom videu. Ćao!